Nemamo ništa za kasnimalo. Dajmo, pa radiš, dajmo. Oni da došli goba te tebe nekada. Ko, oni? Da. Ja, vi ga, brate. To u kuću, pa znam. Nikol Kijev. Svemu. Svenke, a? Sudija Čigritske žveste, sudija. Sveš. Već 1-0. Ako ne pričaš kako kamer, a? Ko je rezultat? 1-0. Ovo sad... Сигурно, ajde!
Duni go. Gde ćeš be, tu be mi od 30 igrača je. No. Bravo.